Sadam od Serdarića. Ajmo se ovdje. Kaj? Koliko vaga? Nisam ga vaga. Trebao bi imati ovdje 50. A? Ovdje. Kakav je za radit? Dobar. Dobar. Ja ga pustim kroz selo, ide i ništa nema na njim. On kuda ima auta prođe. Prolazi. A već koga ne zna malo ko, na, dok bi... Dok samo nali... u Areni ovako nemira za upate, vidio se mi. Koga ne zna, a mi, eto, normalno sve što traje. Slaba, da li su... Nisam. A ja, ba, ja sam manava čistio. Juče uđe mi Splitkovci, poče je na prvu nogu malo, ne idu, valjda. A evo, danas ništa. A možda i špag mu prošao, ono, između nogu. Da, eto, juče skida žuju. Ko šale. A 3 godine žuje ovdje. Danas sad će ga zades. Pa zades će ga mujim, sigurno. Ne. Zati. Ako ne bude ovo sad. O, vidi. On bude prvi, jo? A? On bude danas. Ja mislim prvi da danas. Mi, ja. Dobro je. Ja. Samo obali da mu je. Sada vam Serdarića visoko. Dvoduša visoko. Nema šta, ima i rug. Ma sve on ima, to je ko beton tvrdo. Znam ja. Ja mislim da ga neće. Dobro je.